Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Zovemo vas da nas zapratite. Molimo vas da nas lajkujete. I nije nam uopšte, kako se zove, ispod časti da vas to zamolimo. Šta više, smatramo da je to naša obaveza i stvar kućnog vaspitanja. Danas nam je gost osoba koju sam ja, igrom slučaja, bukvalno primetio pre dve nedelje, 10 dana, i kod kolege jednog imao intervju i strašno me zainteresovao. Meni je bio potpuno novo lice na političkoj sceni. Evo, ja priznajem, nisam ga do tada nikad ranije gledao. On je ove godine kandidat za gradonačelnika grada Beograda. Zašto mi je zapao za oko? Pa prvo zato što sam kasnije istražio, čovjek je samostalni poslanik u parlamentu, u našoj skupštini, izlazi na izbore ispred liste Mi glas iz naroda. Potpuno je novo lice za većinu ljudi koji prati moj kanal, a i za većinu ljudi koji prate političku scenu u Srbiji, i bio mi je jako interesantan. Pozvao sam ga, insistirao sam da dođe ako ima vremena, on se odazvao pozivu, tako da, gospodine Saša Jerkoviću, dobrodošli na kanal X33. Hvala, bolje vas našao, hvala na prilici da pričam za vaš kanal. Nema na čemu. Saša, ovako, Sad je onako malo dilema, odakle početi. Ajde, počet ćemo od ovoga. Beograd je jako strateški značajan za svaku stranku koja ima vlast u njemu. Ok, svaka stranka bi u stvari trebala apsolutno i osnovno da vodi računa o građanima, o potrebama Beograđana i o tome kako da unapredi život u gradu. Međutim, Beograd, sam po sebi, ispravitim ako grešim, ima budžet od 1.700.000.000. Mnogi su mislili da je u pitanju cifra od 1.000.000.000 evra. 1.700.000.000 evra. To znači da, ukoliko recimo neko hoće da se bavi nekim malverzacijama i tako dalje, tu ima jedan manje više nepresušni kovčeg blaga. Beograd već skoro deceniju drži Srpska napredna stranka. Šta će biti prvi i osnovni vaš korak ukoliko pobedite na izborima za gradonačelnika? 100 hapšenja. Zapravo, vi kad imate ruševinu od kuće, vi prvo morate da dođete bagerom i da raščistite, da dođete do temelja. Moj plan je da to uradim sa jednom službom koja će se zvati Unutrašnja kontrola grada Beograda. Neki se šale, kaže, otko ti, kaže ta skraćenica, UKGB. To će biti, da kažem, grupacija ljudi od bivših pripadnika bezbednostnih službi, policajaca, pravnika, tužilaca u penziji, koji će imati zadatak da ispituju sve one malverzacije koje su rađene na nivou Beograda, da istraže sve one stvari gde su neki visoki činovnici gradske vlasti možda maltretirali nepotrebno građane. Evo, videli ste šta se sad dešava sa katastrom. Ok, katastar nije u nadležnosti grada, ali vi imate puno službi koje su nepotrebno maltretirale građane. Imate puno ljudi, apsolutno se slažem sa vama. Imate puno ljudi koji su pljačkali taj budžet. I zadatak unutrašnje kontrole grada Beograda, koji će biti direktno pod ingerencijom gradonačelnika, ne zbog toga što mislim da je to najbolje, nego zbog toga da ako se to ne bude sprovelo, građani znaju ko je kriv zbog toga što se nije sprovelo. Njihov zadatak, dakle, biće da, pošto nažalost ne možemo da hapsimo kao Beograd, biće da naprave krivične prijave. Te krivične prijave će predati tužilaštvu, sačekaće 15 dana, ukoliko tužilaštvo bude odreagovalo, dobro jeste, ukoliko ne bude, biće podnete krivične prijave protiv tužilaca, personalno. U slučaju... E, to je, vidite, jedna novina u kontekstu neke nove ideje koje ja, recimo, nisam čuo do sada. Okej. Okay. Da, i ukoliko tužilaštvo, što mi kažu, vrana vrani oči ne vadi, to ti je, kaže, glupo. Ja kažem, ne, nije. To je prilika da se iscrpe sve pravne mogućnosti ovog sistema. Ukoliko tužilaštvo bude ćutalo, ja ću kao gradonačelnik Beograda pozvati građane Srbije da izađu na ulice i uzmu stvar u svoje ruke. Što znači da sistem ne funkcioniše. I jednostavno, stvari su vrlo jednostavne. Auto, ako radi, vi ga vozite, ako ne radite, idete pešice. Ovog puta ćemo to pravilo da primenimo i na gradsku vlast.
Znate šta, rećete se, ok, Jerković, ti si sad neko ko hoće revanšizam, ko hoće osvetu. Ne, odmah da vam kažem. Ne, rekao sam, hteo sam kažem. Nešto drugo, Saša, da vam kažem, izvinite ako vam govorim, Saša. Ne, naravno, naravno. Jer smo se mi praktično manje više danas upoznali. Ja sam vas pozvao, gledao sam vaš intervju kod kolege i onako prijetno sam bio iznenađen. Sada gledaoci ne misle da, da oni to ne misle, da ja sada držim nešto posebno stranu nekoj stranci koja ovog godina izlazi na izbore. Rekli ste stvari koje toliko imaju logike i koje nijedan opozicioni gradonačelnik do sada, pa ni na prošlim izborima, opozicioni ili pa i sadašnji, nije ni spomenuo, znači ni približno. Ovo će se svidjeti ljudima, ali ne samo što će se svidjeti. Neće svima. Nego mi delujete, delujete mi odlučno, kao što ste mi delovali inicijalno kad sam počeo da vas pratim, čak sam zapratio i vaš nalog na TikToku. Da. Ukoliko naše službe i sudstvo ne odrade svoj posao, vi ćete pozvati narod da izađe na ulicu. Tako je. To je to. Tako je. A imali još neko rješenje? Ako ne radi sistem, moramo da ga popravimo. Da vam kažem, šta vi radite sa računarom kad krene da vas zafrkava da baguje? Kad ga resetujete? U redu. Ako ovo nije sistem koji može da se podigne više, moramo da ga resetujemo. I hoću da vam kažem još nešto. Ovde se ne radi o želji Saša Jerkovića da se nekom sveti. Ovde se radi o tome da ukoliko ih ne budemo toliko dobro kaznili, izgubit ćemo državu. Ako ovi danas ne budu toliko dobro kažnjeni da narednih 100 godina nikom ne padne na pamet da pomisli nešto ovako, mi ćemo da izgubimo državu. Juriće nas po ulicama i vadiće nam organe. Kada kažem dobro kažnjeni, ne mislim ja da njih treba fizički kažnjavati. Oni trebaju da dobiju višegodišnje robije, možda čak i neke radne, neki kamenolome ih možda treba staviti. I ono što je najvažnije, što je zapravo suština svega, mora da im se oduzme imovina. Dakle, da spadnu na prosječki štap. Dakle, sve to što su nakrali sa debelom kamatom, istom onom koju oni znaju da naplaćuju, kada vi dugujete infostanu pa vam dođe izvršitelja i ostalo, ono sve što ide na račun od, ne znam, zaostali od 1000 dinara i platite 50.000, po istom principu ćemo da funkcionišemo. I isto kao što sam gospođi Brnabić, ne znam da ste to primetili, kada ona nije osudila napad na mene u Košutnjaku pre 6 meseci od strane pripadnika Srpske napredne stranke, izvesnog Slobodana Stanimirovića Struje, ja sam rekao, gospođo Brnabić, vi ste mene jako obradovali. Pričate sa budućim predsednikom Srbije. Znate zašto? Dali ste mi mogućnost da uradim nešto što nikada ne bi rekao da mi vi niste dali povod. Daću građanima Srbije samo jedno obećanje. Ponašat ćemo se isto kao što se i ponašate prema nama. Dakle, dali ste mi mogućnost da mogu da obećam samo jedno. Znači, ono što ste vi radili nama, građanima Srbije, radit ćemo i vama jednog dana kada padnete s vlasti. Dakle, kada ostanete bez blindiranih limuzina, bez telohranitelja, dajte potpuno legitimitet da se ponašamo isto kao vi, drugim rečima, da vas jurimo po ulicama i da vas kažnjavamo. Muk je bio u skupštini. Saša, ja se izvinjam, ja zaista kao što sam rekao i preko telefona kada sam pokušao da dogovorim vaše gostovanje u okviru naše redakcije na našem kanalu, je zaista ne znam šta se to desilo, evo, vjerojatno ste videli po reakciji mog lica, da nisam upućen u to šta se desilo vama na Košutnjaku. Ako možete, evo, molim vas da mi objasnite, pa i gledocima, šta se otprilike desilo, ako hoćete da uđete. Naravno, ma naravno, nije sporo. Mislim, pazite, ja sam čak šta više u stava da jednostavno ne može da postoji nezgodno pitanje. Dakle, ako ste javna ličnost, morate odgovoriti bukvalno na sve. Između ostalog, reći vam i to, ja sam održao preko 50 konferencija za novinar u Skupštini Srbije. Nikada. Nijedan novinar, bilo Vučiće, bilo Đilasov, nije smeo da im postavi nijedno pitanje, što je nonsens. Znači, jednostavno, ti predstavljaš neki broj ljudi u ovoj zemlji, ti imaš moć da donosiš zakone kao narodni poslanik, ti možda budeš i budala. Znači, taj novinar ima dužnost da pokaže građanima da se radi o ovakvom ili onakvom čovjeku. To se nije desilo. Ali dobro, to, izvinjam se, vi ste novinar, oni nisu novinari, oni su propagandisti. Tako da se vratim na ovo vaše pitanje. Naime, šta se desilo? Mene jedan moj prijatelj iz Košumlije obavestio da postoji ogromna krađa šume između Srbije i Kosova i Metohije. To je tako počelo. Dakle, radi se o pljački od preko milijardu evra šume.
šta rade šiptari? Oni pređu na našu teritoriju, pređu granicu, naoruženi, seku najkvalitetniju šumu koju Srbija ima i vuku za na teritoriju Kosova i Metohije. A naše službe ne smiju da reaguju i ja odlučim kao narodni poslanik da odem na lice mesta. Čekajte, naše službe ne smiju da reaguju? Ne smiju, jeste. Čak jedan policajac, odnosno žandarm, poginuo u tom obračunu sa šiptarskim teroristima. Mislim, zabranjeno im je da pucaju, odnosno da rade svoj posao, što me posebno iznerviralo. I ja odem u Kuršumliju, odem na lice mesta, ok, nisu oni pucali tad na mene, na nas zapravo, ali su se čuli rafali, kao više da nas zaplaše, i ja to objavim na društvenim mrežama, jer naravno druge mogućnosti nemam, na TikToku. Nakon toga, tom mom prijatelju desi se jedna neprijatnost, to je sve ovo što pričam možete vidjeti, dakle, u realnim uslovima kako se dešava, če postoje dokumentovani snimci, dakle, njegovom detetu, ima troje dece i devojčici, Milici, se desilo da je bilo zabranjeno da snima, da peva na školskoj priredbi ispred manastira. Dakle, dete je pevalo svake godine, predivno dete peva, i njoj je zabranjeno bilo da peva zato što je njen tata mene pozvao da razotkrijemo tu priču. Naravno, ja sam se ponovo u kola, otišao u Kuršumliju, napravio snimak gde sam rekao, ajmo sad, cijela Srbija, da deli Milicu kako peva u tatinom kamionu, jer ne može da peva u školskom horu, gde sad cijela Srbija čuje zinat. I nakon toga, dakle, šta se čak desilo, imate snimak, dakle, tog mog snimka, znači, mi smo otišli ispred tog manastira, dete je pevalo, ološ je došao ispred manastira, stao kolima na 200 metara i trubio da bi je ometao, možda vidite na snimku. Naravno, mi smo to snimili, Srbija je to pozdravila i nakon toga, s obzirom da sam amaterski se bavim sportom, triatlonom, desilo mi se da me u Košutnjaku presetnu osmorica ljudi i da me napadnu. Možete, molim vas, Saša, pošto očigledno nisam bio dovoljno dobar novinar, kad uopšte nisam znao da ste održali 50 konferencija za štampu u Skupštini, možete, molim vas, da mi kažete kad se desio taj napad od osmorice ljudi? Nakon otvaranja afere Seče šume u Kuršumli. Što je bilo kada? Pa pre, boga mi, nekih skoro 7 meseci. Okej. I ništa, znači oni su mene tu opkolili. Da. Ja sam izvedio, naravno, mobilni telefon, postoji kompletan snimak, gde su oni čak izgovorili, bit ćeš ubijen. Uspeli su da me obore, dobio sam par udaraca u leđa, sva sreća imao sam neki ranac, tako da ti udarci nisu došli do tkiva. Uspeo sam, pošto je bila nizbrica, sam malo isprevrćem i da pobegne. Međutim, kada sam došao do hotela, odnosno restorana Devetka, pozvao policiju i sve, znači izvukao sam titanijumsku flašicu koja je bila praktično smrvljena. Dakle, udarci su bili toliko jaki da su ulubili titaniju. Što znači da su ti udarci kojim slučajem završili u potiljku i nešto, ja danas ne bismo imali ovaj intervju. Ne mogu da kažem da je to bio pokušaj atentata, ali da je mogo da se završi fatalno, to svakako. I ono što je interesantno, policija je bandu uhvatila u roku od 20 minuta, tužilac ih je pustio u roku manjeg od jednog minuta. Šta je sad tu još interesantna stvar? Ajde, kada ću pričam o tom događaju, mada možda to i nije tema. Ne, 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 kakvi da nije važno, pa pazite, ja prvi ne znam neku vašu širu biografiju, zaista ste mi bili interesanti, jeste doslovce potpuno novi lik na političkoj sceni. Ja sam ubeđen da će gledalcima ovo biti interesantno, tako da molim vas nastavite ako vam je to okej. Okay. Ja na sednici Skupštine, stiže mi poruka, Kurir, Informer, poslanik Jerković, napravio stravičan saobraćajni udes, povređena žena, on je izvređao i pobegao s lica mesta. Znači, dan nakon tog događaja. Dobro, ja pozovem policiju, rekao, evo, ja se samo prijavljujem da sam izvršio nekakav udes. Policija je došla na lice mesta, slikala ceo vozilo i utvrdila da, naravno, ne postoji ni jedno oštećenje na vozilu koje bi to ukazivalo. Šta se dalje dešava? Dakle, mene neka žena prijavila. Dobro. Dobijam krivičnu prijavu da sam izvršio sve to o čemu ona, što sam sad ispričao, dakle, sam izazvao saobraćajnu nesreću, da sam vređao, napao ženu, šta god. Posle dve nedelje dobijam poziv od tužioca. Računam, zove me zbog napada. Ne. Ako vam kažem da ja do ovog momenta nisam pozvan od strane tužioca,
da budem saslušan okolnostima pod kojima je došlo do napada u Košutnjaku, bit će sve jasno. Ali sam pozvan da kao okrivljeni za krivično delo izazivanja opšte opasnosti i tako dalje. Naravno, ja pomenem tužiocu šta se desilo i stavim na uvid, zapravo tražim snimak sa nadzornih kamera, pošto se to na nekoj raskrsnici desilo. Naravno, na toj raskrsnici se vidi da se u tom vremenu apsolutno ništa nije desilo. Međutim, i sad tužiocu vidim da je neprijatno. Međutim, ono što je interesantno, ako mogu da dobijem sad tekst krivične prijave, pogledam, ko me je tužio? Jelena Kovačević, zaposlena kao sudija u, mislim, sudu u Vrbasu. Super. Otkud sam u Google koja je Jelena Kovačević sudija? Opa, žena koja je držala čoveka 66 meseci u pritvoru, jer je Aleksandru, ili napisao privatnu poruku u kojoj, ne znam, vređa funkcionera, recimo, da li to bio Vučić ili neko, nije ni važno. Dobro, pa na Facebooku trenutno i na Twitteru 100.000 ljudi dnevno vređa Vučića iz ovih razloga. Međutim, taj čovek je preminuo u zatvoru pod nerazjašnjenim okolnostima, zvanično. Dakle, ta sudija, pogledajte o kakvom kriminalnom miljeu po horizontali se radi. Dakle, imate sudiju koja je spremna da lažno zarad dodvoravanja politici svoje bande optuži narodnog poslanika za teško krivično delo. Naravno, ono što isto je bilo interesantno, ona je prijavu podnela idućeg dana. Znači, pazite, ja sam znači, danas izveo saobraćajnu nesreću, vas sam izvređao i vi onda tek sutradan, pošto vidite da sam ja napadnut u Košutnjaku, podnosite krivičnu prijavu protiv mene. Pa, valjda je logično, ako vas sam sudario kolima i pobegao da sačekate, da prijavite policiji da sačekate, a ne dođete kući pa da prijavite isti dan. Pričam o dnu koje imamo. Dakle, ta Jelena Kovačević, sudija, koja ne mogu da kažem da je ubila ovog čoveka, ali svakako ima deo odgovornosti zbog čega je čovek zbog SMS poruke proveo 6 meseci u zatvoru i u njemu umro pod različitim okolnostima, na kraju krajeva ona je bila dužna da mu omogući adekvatnu medicinsku negu, zašto tom čoveku nije obezbeđena ako je bio bolestan. Dakle, pod nerazjašnjenim okolnostima je čovjek preminuo, pod njenim rukovodstvom tog procesa. Hoću da kažem, dakle, da se vratim i na ovog napadača. S obzirom da znate da sam ja nasledio generala Božidara Delića na njegovom mestu u Skupštini Srbije, da zapravo pokret koji vodim, u njemu su uglavnom pripadnici i služi bezbednosti, i policije, i vojske, i tako dalje, da dobijem informaciju, neverovatno. Dakle, dakle, da čovjek koji je organizao napad u Košutnjaku na mene je bivši pripadnik MUP-a, koji je za vreme 90-ih zapravo na Kosovu i Metohiji pokušao dva puta da siluje neke Albanke i otimao im zlato i nakit. I dobro, novac. neki kreten, okej. Okay. Ok, kreten, da vidimo sad. Da. Dakle, on je bio uhapšen, ali kao član SPS-a, on je oslobođen. Nakon toga, Slobodan Stanimirović, zvani Struja iz Barajeva, taj organizator tog napada u Košutnjaku, da, pripadnik Srpske napredne stranke, i kolega, očigledno, ove sudije, koja je isto član Srpske napredne stranke. Verovatno, okay. Da kažem, pripadnik iste bande, da ih tako nazovemo. Imamo dalje njegova biografija kako ide. Znači, kao pripadnik MUP-a, on vrši krivično delo kao službeno lice, jel tako, nad albanskim stanovništvom, to nije važno, dakle, to su isto ljudi. Nakon toga prelazi u drugu partiju, prelazi u Demokratsku stranku Srbije. Tu kao odbornik krade struju sa bandere i krade, ja mislim, neki 15.000 evra. Zato je dobio nadimak Slobodan Stanimirović Struja, kao lopov koji krade struju, znači, prvo sam krao kao policajac, sad kradem kao odbornik Demokratske stranke Srbije. Nakon toga prelazi prelazi kod Đilasa. E, tu na parkingu Doma zdravlja u Barajevu gradi nekoliko nelegalnih lokala i prodaje. Oprostite, to je bilo u Demokratskoj stranci. Prelazi u Demokratsku stranku, pa to radi. Jel, prode, uzima novac. Onda prelazi kod Đilasa. Prodaje nekoliko apoteka potpuno nelegalno, dakle, drže apoteke pa ih je prodao, znači, čak ni bio vlasnik koji prodaje nelegalno, a onda prelazi u Srpsku naprednu stranku, postaje direktor sportskog centra Pionirski grad i kao sad funkcioner Srpske napredne stranke kupuje Mercedes od, ne znam,
100.000 evra i gradi kuću na raskrsnici u Barajevu, dakle na mestu na kome je saobraćajnica. Naravno, ponovo nelegalno. I zašto je to... Ova priča potpuno, izvini Saša, evo sad sam, sad ti čak nisam ni persirao, ostaćemo ovaj na persiranju. Ali vi, ovaj, Saša, samo da kažem nešto, priča je potpuno ludilo, ali je... Slika Srbije. Slika Srpske napredne stranke i Srbije. Mislim, strašno ste slikovito ispričali, otprilike. Ali prosto da čovek, prosto da čovek zanemi. Znate. Izvinjam se što sam sprekinuo, mora sam da reagujem. Absolutno. Nastavite, molim vas. Pa ne, evo, dakle, vi ste već rekli, dakle, zapravo, celo svo zlo koje mi danas imamo u Srbiji, nažalost, ne počiva na jednom čoveku, na dvojici ljudi ili na petorici. Počiva upravo na ovim partijskim vojnicima. Dakle, na ljudima koji su spremni da ubiju zarad ličnog interesa. Da li su oni nekoga ubili ili nisu, to procenite sami. Ja sad govorim šta su činjenice do kojih sam došao i koje su javno dostupne. Dakle, imate sudije, imate policajce. Znači, ono što je opasno, to su kukavice koje se kriju iza formalnog naziva. Dakle, oni imaju nekakav imunitet u ovoj državi, oni imaju nekakav poseban status. Dakle, oni su spremni, znači, oni ljudi koji su zapravo, koji bi trebali da nas štite, oni su ti koji zapravo razaraju tkiva ovog naroda. Na hiljadama takvih, Jelena Kovačević i Slobodana Stanimirović danas počiva svaka stranka u Srbiji i počivaće ako ti ljudi, ponavljam, ne budu toliko ozbiljno kažnjeni. Da nikome narednih 100 godina ne padne na pamet da se tako ponaša. Okej, neko će da kaže, ne znam, prozivaš sudiju, sudija ima imunitet, sudija nema. Znate vi da recimo sudija više nema nikakvu personalnu odgovornost. Dakle, može da uradi šta hoće, ne postoji lična odgovornost za sudiju. Po zakonu. I to je još jedan moment. Pogledajte, pričamo o skupštini koja donosi zakone. Džabe zakoni, te zakone ne donosi naroda, donosi partijska skupština po direktivi. Zakoni, ne kaže, mora se poštuje zakon. Ljudi, slažem se. Ali onaj zakon koji je donela Narodna skupština, mnogo dugo mi već nemamo Narodnu skupštinu. Mi imamo partijsku skupštinu. Dakle, samo da podsjetim vaše gledalce, skupština naroda, skup naroda, dakle, narodni poslanici, kao što sam naziv kaže, ti si poslan od strane jedne grupe ljudi, naroda s jedne teritorije, da njihove interese zastupaš na tom velikom skupu. Tako je. Mi danas imamo jednu potpuno drugačiju stvar. I onda svi zakoni koji se donose, donose se u ime naroda. Dakle, narod ih donosi. Zato se to zove parlament. Zato se zovemo republika, respublikum, javna stvar. Dakle, to je stvar javnosti. Mi danas imamo situaciju, je, evo, to se recimo Marijan Rističević ozbiljno uvredio, kad sam mu rekao na jednoj sednici da je on Vučićev, a ne narodni poslanik. Pa jeste. Ali on je tražio repliku. Kaže, mene Jerković uvredio time što mi je rekao da sam Vučićev poslanik i ugrizo se za jezik onda posle toga. Ali ne veze, ali suština jeste. Dakle, kako funkcioniše trenutni sistem? Prevare. I to je prevara od koje moramo da počnemo. Skupština je najveći organ, tako, državni organ. Obrati, Rističević, naravno da svi znamo, ceo grad zna, cela Srbija zna da si Vučićev poslanik. Na tome, ajde, ako hoćeš meni repliku, može i to, nema veze, izvinite. Ali kada kaže, kad kažem Vučićev, on račun polaže svom šefu partijskom, a ne narodu. I dokle god budemo imali situaciju da neke, to nisu stranke Vučeviše, to su zapravo marketinške agencije, koje na osnovu reklama, bilborda i ostalih stvari pridobijaju simpatije ljudi na izborima, ljudi na osnovu neke površnog utiska zaokružuju neki tamo broj, onda te partije, odnosno marketinške agencije, uzimaju dele plen koji se zove budžet Republike Srbije. Dakle, njihova aktivnost svodi se na to kako da priđem što većem delu budžeta Republike Srbije, kako bi ga čerupao. Naravno, narodni poslanici nisu narodni poslanici, to su glumci, partijski poslanici koje šalje partija po mogućstvu sa što više putera na glavi, sa što manjim intelektualnim moralnim i svakim drugim kapacitetom, da bi bio lojalan. I onda oni, jel po diktatu, pritiskaju ono dugme. Evo sad da spitam nešto. Tamo neka stranka ima 100 i nešto poslanika. Jer moguće da svih 100 i nešto poslanika po svakom stavu, po svakom pitanju, a bili su bukvalno 100.000 amandmana, bukvalno, ima isti stav. Da svi
pritiskaju dugme kao jedan. Pa ima, evo, imamo takav primjer, evo recimo reći vam, kada je Stalin utvrdio svoju vlast posle Bolševičke revolucije i kada je Hitler postao kancelar, onda je parlament funkcionisao tako. Eto, to su vam dva primjera koja su bila, eto, relativno skoro, ovaj, pre nekih 80 godina, govorimo o dve super sile, znači, ovaj, u to vreme. Da, to je potpuno nenormalno, ali pre nego što odemo na neka još bitnija pitanja na koje me zaista zanimaju odgovori koje ću dobiti od vas, ta ekipa od osmoro ljudi, koja vas je presrela u Košutnjaku, je li to bio deo ove ekipe SNS odreda koja cirkuliše po lokalnim izborima, preti građanima, tuče, udare? Jeste možda primetili, jesu imali maske, jeste možda prepoznali nekog? Nisu, bio je mrak. Evo, mogu da mi sad pokažem snimak, znači ja sam napravio snimak napada. Da. Nego se bojim da zbog nasilja da vas YouTube ne blokira. Ne, ali ovaj, očigledno je to bila ovaj, režimska namešteljka, ali svaka čast ovaj što ste nastavili i što ste ostavili nezavisni poslanik. Saša, ovo je ono što hoću da vas pitam. Gosti koji su prethodno bili kod mene, pa recimo, da kažem, u zadnji 3-4 meseci, kad smo bukvalno govorili o gradu, potegne se i te kako to pitanje. Mnogi su je nazivali tom nekom... Beograd, jeli, crnom SNS kasabom za pranje novca. E sad, ono što znamo i ono što vidimo, gomile nekih perionica, onih za pranje kola, zgrada u kojima niko ne živi, noću 3-4 upaljena svetla u stanu, niko pojma nema ko će da pokupuje sve one stanove na Beogradu na vodi koje se već sad pregrađuje preko svake mere. O čemu se tu radi? I šta ćete vi tu promeniti kad budete postali gradonačelnik? Pa pogledajte ovako, apsolutno da se ruši to što je napravljeno. Međutim, onaj ko ima 10.000 evra da plati kvadrat stan u Beogradu na vodi, u jednom soliteru, najobičnije da se mi razumemo, da ima mnogo para. Taj te pare uglavnom nije zaradio na neki pošten način ili makar nije zaradio tako što nije kulučio stanovništvo Srbije. Molim lepo, svaki stanovnik Beograda na vodi imaće specijalni porez na taj stan. Od poreza koji budemo, to možda bude čak i infostan, naći će se nekakav model formalni, ali će svakako morati u gradski budžet da uplaćuje makar 500 do 1000 evra mesečno kao vlasnik u ekstra zoni. Od tih para će se napraviti fond, znači bukvalno sve te pare u jedan fond koji će služiti za lečenje bolesne dece. Molim lepo. Pravda će delimično biti zadovoljena. Za početak. To što možete uraditi iz perspektive Beograda, odnosno ingerencija Beograda. Dakle, možete da propišete veći infostan, možete da propišete veću osnovicu za porez, jel tako, na imovinu, i molim lepo. Dakle, rešavaće se problemi svih onih ljudi koje ste doveli u situaciju da ne mogu svojim poštenim radom da žive normalno. Dakle, malo ćemo da vam tu, da malo počnemo da vraćamo pravdu na scenu. Mislim da je to potpuno pravedno. Inače, što se tiče lokalnih samouprava, i to ću da vam kažem, za mene je potpuno nenormalno da se političke partije bave lokalnim problemima, da se bave opštinama, gradovima. Čekajte, to su čisto tehničke stvari. Gde će da bude ulica? Gde će da bude kontejner? Gde će da prođe most? To je čista struka. U normalnim zemljama, kako bi rekli ovi drugosrbijanci, recimo Velika Britanija. Na mom kanalu cijela redakcija zove liberaši. Recimo, dobro. To čak liberaš znači neki slobodnjaci. Pa to kao, previše. Kao, da. Evo, pogledajte recimo u Velikoj Britaniji. Pogledajte, u svim zemljama Commonwealtha vi ne postoji ni jedan gradonačelnik koji je član neke partije. Dakle, čovjek se kandiduje po imenu i prezimenu. Molim lepo. Kakve veze ima, ajde sad da postavim pitanje, kakve veze ima LGBT ili Kosovo i Metohija ili sankcije Rusiji sa tim da će to i kontejner? To je budalaština. Zbog čega oni to rade? Malo pre sam rekao, pristup budžetu i pljačka. Dakle, stranke su paraziti koje pokušavaju da dođu, da se na sve moguće načine približe tamo tačkama gde ima novca i da parazitiraju, da sisaju. Znači, zato su stranke stavile šapu na gradove i opštine. Dakle, po
osnovna stvar, besmisleno je da se stranke uopšte pojavljuju kao nosioci bilo čega za bilo koju lokalnu vlast. Generalno pričam, je li tako? Tako da, to je prva stvar. Što ste mi još pitali vezano za Beograd? Saša, da li ste vi kao poslanik stekli uvid u to koliki je u stvari stepen korupcije i u gradu i na republičkom nivou, ali ajde u ovom slučaju pričat ćemo o gradu. I da li ste u stvari zbog toga motivisani da ove godine izađete na izbore kao kandidat za gradonačelnika? Potpuno je svakom ko je iole normalno u Srbiji jasno da smo mi apsolutno korumpirano i okupirano društvo. Međutim, kako sam došao na ideju da se uopšte kandidujem zapravo u grupaciji Mi glas iz naroda, prvo da vam kažem, kada su raspisani izbori, ja sam dobio poziv od nekoliko ovih parlamentarnih stranaka da budem njihovim listama. Onda razmišljam ovako, pobogu, pa ti sam ne bi glasao za te ljude. Da li je pošteno da budeš na njihovim listama i da navedeš neke ljude koji ti veruju da urade nešto što ti ne bi uradio? Ja kažem, ajde radit ću sledeću stvar. Kako kaže, kad ne znaš odgovor, onda tražiš pomoć prijatelja. Ja lepo bi na jedinoj mreži, zapravo na kojoj sam baš vidljiv, to je TikTok, rekao, ajmo ljudi, vi svi koji me podržavate, ja sam u dilemi. Da li da prestanem da se bavim politikom? Šta vi mislite? Do sad smo radili kako je rađeno, ima li to smisla ili nema? Drugo, na koji način i sa kim? Krenu odgovori, to su bukvalno bile desetine hiljade poruka, mislim, možete pogledati na ovom profilu, gde ljudi kažu, molim te, ostani da se baviš politikom, ovo je dobro, i preporučujemo ti, voli bi te vidimo kao gradonačelnika i na mestu grupacije Mi glas iz naroda. Ja pozovem profesora Nestorovića i Branka Pavlovića, rekao, kakva je, rekao, eto, tako i to se desilo, ukaže, to je odlično. Kaže, ajmo. I tako ja dođem u poziciju da budem praktično to gde je. To je, Saša, da kažem, da prilično luda priča. Zašto? Čekajte. Ne. Jel vas neki ljudi podržavaju? Ali, Saša, molim, ko priča ove stvari jako ovako javno i iskreno? Ko to? To ne, to, izvinite što sve, ali on niko do sada nije radio u mojoj emisiji. Pazite, ovde nema nikakve mistifikacije. Vi ste rekli tako je, kako je. A možete vidjeti. Ok, izvinite što se raspio. Ne, naravno, ma naravno. Ali nisam uopšte, izvinjam se, uopšte čekio ovo. Ok, idemo dalje. I vi postate u stvari kandidat za gradonačelnika na njihovoj listi, jeli? Tako je, na osnovu mišljenja ljudi sa TikToka. To su ljudi koji mene podržavaju do sve vreme. Okay. Znate, kad uradite nešto, onda kažeš, čekaj, da li sam ja ispravno postupio? I kad vidiš gomilu dobrih komentara, kad vidiš milion i po pregleda, ne znam, 10-15 hiljada deljenja, onda kažeš, aha, uradio si pravu stvar. I to ti negde daje i energiju i volju da nastaviš dalje u tom istom pravcu. To je ta povratna sprega koja fali našim političarima. Znači, monolog koji se svi drže. To znači dijalog. I to ne dijalog samo kroz priču, nego ajmo kroz konkretne stvari. Dakle, postoji problem sa novinarima i sudovima. Idemo u sud. Hvatamo sudiju za gušu. Postoji problem sa izvršiteljima. Idemo kod izvršitelja, hvatamo izvršitelja za gušu, postoji problem, evo videli ste, u jednoj mučenoj ženi je parking servis odneo auto, a nije ga u evidenciju. I otišli smo, pa pogledajte, kažu, pa da, ali kaže, ja sam siguran, reko, molim se, ja sam narodni poslanik, ovaj građanin, koji tvrdi da ste mu ukrali auto i da je auto na vašem parkingu. Kaže, ne, ajte, molim vas da vas ne kompromitujem, da idemo zajedno da pogledamo, ma kao što ima s to, onda gledam, ja svaki dan, kaže, pregledam auto, taj auto ne postoji. Mi odem, auto postoji. Rekao, lagali ste mi, rekao, auto postoji na parking servisu. Jeste, kaže, ali nema tablice. Rekao, ajde, odemo da vidimo. Kao on, kao, pa ja, jeste, ali kao auto bez tablice. Rekao, ajde, vidimo da li ima tablice. Onda dođe, pozove šefa, onda šef nasrne na mene, pa hoće zove policiju, onda shvati koliko je sati, onda odemo i ustanovimo da su ženi odneli auto, a da ga nisu uopšte uneli u evidenciju. I povrh toga, ženi naplate nekih, ja mislim, 700 evra, ležarine, jer je dva meseca auto bio kod njih. Sam misli koja je svinjarija. I sad mi o tim svinjarijama možemo da pričamo do sutra. I ja njima mogu da se bavim, da vam pričam, evo,
narednih 100 emisija, dakle, na osnovu svega onoga što su ljudi. Ja sam izdvojio samo nekoliko ključnih stvari gde se, gde očigledno kršenje ovaj, i zakone i šta čega god hoćete. Pa isto to je došlo do nivoa, dakle, da je parking servis zaposleni gledaju kako da mu kradu auto. I šta je tu što? Svi dođete posle 3 meseca, vaš auto ako vredi 2000 evra, vama kaže, ali žena vam je 2,5. I kažete, slušaj, zapalit ću ga ovde. I on posle ne zna šta. Mesec, dva, uzmete auto, proda ga i eto. Znači, nije samo korupcija. Znači, korupcija je da je on ženi, recimo, vratio auto, uzeo 50 umesto 100 evra, koliko bi išlo da živi. Ne, oni već sad kradu, oni otimaju. Ljudi, morate da budete svesni. Znači, to je otimačina. I to, pazite, ja odem kod direktora parking servisa, kao narodni poslanik. Nikada nisam nikoga pustio u javnost, da pre toga nisam pozvao i rekao, da možemo da porazgovaramo. Kako kraja, pazite, možda je direktor parking servisa. Nije ni znao da se to desilo. Ali ti si odgovorno lice, prijatelju. Ja kao narodni poslanik, kao neko ko po ustavu ima obavezu da kontroliš izvršnu vlast, dolazim da pričam s tobom. Jer mislite da je hteo da me primi možda? Pa ko je narodni poslanik da on, direktor parking servisa, primi nekog ko predstavlja narod? Znate što je najcrnje? Ja odem tamo, vidim čovjek u invalidskim kolicima, sedi, čuči praktično ispod nekog klavira da. I piše, rekao, dobar dan, on je pogledao, o Jerkoviću, vi ste, rekao, šta se to dešava, pobogu. I čovjek kad mi ispričao priču, kaže, ja pogledajte, kaže, ja sam invalid. Ja sam sa 2 dece, znači, otišao u bioskop. Noć, kiša, mala deca, ne znam, 4-5 godina. I kaže, vraća, parkirao sam, znači, auto sa, na mestu za invalida. Imam nalepnicu, imam, vidi se duple komande, čovjek gleda, nema noge. Jasno. I kaže, ja se vraćam, kaže, auta nema. Kaže, noć, kiša. Ja bez lekova, bez telefona, bez ičega, u invalidskim kolicima sa 2 male dece. Sad, znate, kad vi tu prvi mah pomislite, kao, pa dobro, kao svima nam pauku odnese auto. A onda shvatite da za čovjeka koji nema noge, kad mu oduzmete auto, vi ste njega, kao da ste ga izbacili iz onih invalidskih kolica u neki jarak sa 2 dece. Bukvalno, negde u šumi. Bukvalno. Jer taj čovjek ne može da pozove, ne može da kreće, ne može pređe preko ivičnjaka, koji je veliki. Ne može da dozove pomoć. Haos. Haos. I on kaže, nema problema. Kaže, evo ja hoću samo da me primi direktor parking servisa. Da mu objasnim u kakvom položaju invalid. Da kad tako nešto uradite, pogledate, prvo, naravno, ta nalepnica, on je imao nalepnicu, ali ta nalepnica nije bila internacionalna. Ali, odnosno, bila je, oprostite, bila je internacionalna, nije bila beogradska. Dobro. Kaže, čekajte, ovde se ne radi, kada vi, kaže, običnom čoveku, zdravom čoveku, oduzmete auto, on uzme, prošeta se, ode do taksi stanice, pa ode po auto. Kada invalidu, to uradite. Vi ste njega bukvalno istresli iz kolica i ostavili, kažem, u jarku. Jer to je bukvalno to. Ja to nisam u prvom momentu shvatio. Zamislite još sa 2 dece. Zamislite, dete tu sidi u WC. Čekajte, šta ćeš da radiš? I šta se desilo tu? Ništa, onda se malo agresivnije nastupio prema ovom obezbeđenju, onda se išla direktorka, odnosno sekretarica direktora, onako sa osmehom. Kao, šta je problem? Da, da. Kao, pa problem, možda vidite i to ima. Kao, problem je u tome što se vi smeškate ovde. Ovde imaju probleme. Ja insistiram da me primi direktor, da porazgovaramo i mene i ovog čoveka. Da razgovaramo. Obratite se službenim putem. Je li tako? Ja se obratim službenim putem, je sporno, postoji snimak toga. Nikad mi majstor nije odgovorio da će da me primi. Ja sam to pustio u javnost. Kako se zove, izvinjam se, direktor parka? Uf, pa nemam pojem, pravda, kaži, ima je to gološa koliko hoćete. Mislim, ne tamo ti ideš. Kako ti nije sramota, čoveče? Kako ti nije sramota? Molim vas, poštovani gledaoci, ko bilo ko zna posredno ili neposredno, evo, baš apropo ove priče, ko je i kako se zove direktor parking servisa, dobro, to se pronađe na Google za ma da. Ovaj 20 ovaj sekundi. Poručite mu da je džubre. Samo toliko. Idemo dalje. Saša. Može sam što vam kažem? Može, naravno. Nekova cela kampanja, ovo sa što pričam, ću ja da budem gradonačelnik, bude samo malo nek srce zaigra i tom direktoru parking servisa i komunalnim policajcima. Samo da im nije baš udobro u toj fotelji, pa je već dovoljno. Ja, znači, živim za to. Verujte. Da Saša, se proglasi pobeda, Aleksandar Jerković postaje gradonačelnik i onda su oni moj problem. Onda kreće igranka. Živim za to. Verujte, živim za to.
apsolutno vam ovaj, verujem, mislim, prosto sad, gledalci nemaju priliku, se sad, jer prvi put videli, pričamo i tako dalje, i sad gledalci nemaju ovaj utisak, svako ode neku frekvenciju. Ok, i meni je sve osveženje, ne mogu da grešim dušu, prijatno sam iznenađen, ali samo sekund, kad sam malo čas smejao, da me nesete ovaj, pogrešno, smejao sam se zato što je postupak bio potpuno apolitičan. Znači, to nije standardni kliše postupak političara da vi sad pitate ljude, je li ljudi... koje ni ovi ne znate, da li ja da ostanem u politici, da li da ne ostanem u politici, da li da ovako, da li da onako, i onda tako, kako kažem, bez neke prevelike strategije i taktike, a sa jasnim rešenjima u svojoj glavi voljom, se priključite nekoj listi, u ovom slučaju sad Mi glas iz naroda. Cela ta priča mi ovaj deluje strašno interesantno. E sad, idemo dalje. Saša, da li uopšte postoji mogućnost da opozicija kao opozicija, ne računam u tu liberašku opoziciju, ali ajde, moramo i njih da ovaj, uvrstimo u priču, jer oni ljudi svakako će se isto kandidovati na beogradskim izborima. Da li postoji mogućnost da Beograd stvarno padne? Ok, vi idete na poziciju gradonačelnika, ali da Beograd uopšte padne i da se iščupa iz kandži SNS-a? Znate šta, ako je Beograđanima lepo, da ne kažem šta, gde da sede, što bi neki rekli, ko svinju u oboru, onda super, onda je to to. A ako hoćete da pravimo neku normalnu priču, onda oni moraju da padnu. Naravno, tu postoji opasnost da sjaše kurte da uzmeš i murti, to mora se vodi račun. Ja bi, verujte, najviše voleo da nema ni jedne političke partije u Beogradu da se kandiduju ljudi sa imenom i prezimenom. To je pravo rešenje. Sada ono što možda ide na ruku u kontrastu sa parlamentarnim izborima je činjenica da će u Beogradu verovatno biti kudi kamo više kontrolora na izborima. I da će i vaša lista ili bilo koliko izađe na izbore moći da ima mnogo bolju superviziju nad faktualnim glasovima. Da li polažete nadu isto u to? Ne kažem nešto, mnogo se priča o kontrolorima. Dobro. To naravno da se krade. Međutim, to je manji deo problema. Veći deo problema su ljudi koji su uplašeni, ljudi koji su ucenjeni. Kako vi možda imate izbor, ako vam ja sad držim nož pod grlom i kažem hoćete mi prodati ovaj radio, da li imate izbor da mi ga prodate ili ne prodate? Kakav izbor ima ona baka kojoj je unuče zaposleno na određeno vreme u nekom tamo parking servisu, koji najzad ima posao i koji se kaže, vidi, ako ne bude se na sve pobedio, unučak će ti ostati bez posla. Da li je to izbor? Dakle, mi pričamo o hiljadama i hiljadama takvih slučajeva. Znači, vi za privremeno zapošljavajući jednu osobu dobijate praktično okruženje od najmanje desetak ucenjenih osoba. Imaće da se kaže, ako ne pobedi Aleksandar Vučić, doći će ovi. Ja vam kažem, ova hapšenja koja je najavljena, ovaj progon, uopšte se ne tiče običnih ljudi, uopšte se ne tiče tih nesretnika koji su dovedeni u poziciju da moraju i da poviju kičmu i da trpe gomilu nepravdi. I oni. Saša, slažem se sa vama. Izvinjam se na ovaj digresiji, ali neki su i sami sebe doveli u tu poziciju. Jeste, ali pazite, mi pričamo o onim koji su zapravo krivi zbog toga. To nisu oni
poslednji izvršioci u nizu. To su njihovi šefovi. Ja pričam o njihovim šefovima. Ja pričam o bagri koja maltretira i njih i građane Srbije. Jasno. Saša, ovako. Da li smatrate da taj izlazak konkretno na beogradske izbore će imati odlučujući faktor u izlaznosti ili će imati odlučujući faktor u broju kontrolora koji budu sve kontrolisati? Ok, sve zajedno. Ali da li ste objektivni optimista da konačno SNS može da izgubi tu bitku za Beograd koja se bije sada 17. decembra? Naravno, apsolutno. Ali postoji nešto mnogo važnije od toga. A to je da se ljudi probude, da im se vrati hrabrost, da im se vrati vera da je moguće da se nešto promeni. Znate, bio sam na punktovima gde se skuplje potpisi. Neverovatno kakav kvalitet ljudi. Ja sam bio ganut činjenicom da na jednom mestu postoji toliki broj normalnih i divnih ljudi. Bukvalno. Bukvalno. I nisam mogao da verujem. Jedna bakica me povuče za ruku. Kaže, Jerkoviću, ako nemoj da nas izdaš. I to mi je dovoljno. Jerkoviću, nemoj da nas, nemoj da vas izdaš. Sada, šta hoću da vam, da vas pitam, Saša. Jako je bitno, sada ako pričamo o toj bici za Beograd, tu mora da bude borba do poslednje sekunde na izlaznosti. Do poslednje sekunde. Mora da bude ova borba. Sa druge strane, baš me zanima, da li je istina da su ovom jednom od vaših ljudi sa listi juče ili prekjuče, ispravite me ako grešim, izbušili gume na automobilu prije nego što je čovjek krenuo ovaj na put. Da, čuo sam. Video sam, čovjek mi pokazao sliku, da. Neki ekseri jesu bili u gumi. Čekajte, baš u trenutku kad čovjek treba da... A dobro, to su smicalice bednika, mislim, ajte. Smicalice bednika. Tako je. Smicalice bednika. A, Saša, zanima me vaše mišljenje o parlamentarnim izborima i ako ste vi kandidat za gradonačelnika. Pa ja ću svako biti na listi za poslanika, to je nekako da kažem normalno. Kažem, ono što je jako važno, gledajte ovako, potpuno je nebitno da li ćemo mi u ovom trenutku imati 15 poslanika ili odbornika, šta god. Ono što je mnogo važnije od toga, da se neke stvari pokrenu. To je kao ona grudva kad je pravite, pa se napravite jednu malu grudvu i na kraju tek utrljate nizbrdo i ta grudva na kraju postane toliko velika da postane lavina. Dakle, to je cilj. Ulaskom u parlament, prvo što će se desiti, čuće se mnogo glasnije glas normalnog čoveka. Vidite, ja rekao sam, ja kao samostalni poslanik sam bio opstruisan na mnogo načina i vrlo teško sam samo povremeno mogao da imam pristup skupštinskoj govornici. Kad imate poslanički klub, imate stotinak puta veći prostor da govorite. To je dakle prva prednost i tu će se čuti neki drugačiji stavi osim dranja, psovanja, optuživanja, međusobnog rikanja. Vi znate recimo da imate u Skupštini Srbije čoveka iz SNS-a. Ja prvi put, hoću da ću vam ispričati, znači, prvi put kad sam se u skupštinsku klupu, sad ovako malo nelagodan osjećaj zbog svih onih, zbog celatnog svem trenutku, čujem krik. Ja pogledam, neko dobio neki srčani udar ili nešto. Svi mrtvi ladni stoje. Posle toga, čujete, posle opet neki tamo priča, opet... U sred skupštine. Jako, čovječ, što se dešava? Da. Identifikujem jednog poslanika, koji će se postaviti da je poslanik SNS-a, ali ne sedi u njihovoj onoj grupaciji, nego sedi malo izdvojeno sa strane. I on na glas, na signal, ispušta zvuk. Da bi ometao... Tako je. Tako je. Čovek se zove, ako mi ne verujete, naravno to se... A koja je poenta bila ispuštenje? Da ometa govornika. Znate, da mi sad vi pričate, ja o tim počnem da se derem, da vrištim. To će vas dekoncentrisati, je li tako? Tako da, to je poenta, da se omete. Vi to ne čujete u skupštini, u smislu da čujete mikrofon daleko od njega, ali tako je. I onda, sad i kad pogledate, reću mi o kome se radi. Radi se o Milimiru Vujasinoviću, Vujedinoviću. Evo, ne pogledaju vaši gledaoci.
fotografiju tog čovjeka, bit će im jasno koliko se toni slika uklapaju. Nemate nikakvu dilemu. Dakle, čovjek koji ima zadatak da urla u skupštini. I ni on jedini, imate ih još, naravno, ali... Insistiram na ovim pričama, Saša, zato što malo imaju gledalci prilike da čuju, znate, šta se tamo dešava, onako što se kaže, malo iza kulisa, u skupštini i tako da. Evo, recimo, ja tvrdim da mnogi gledalci nisu u stvari znali da vi sad kao nezavisni poslanik nemate toliko priliku da često ošto izađete za skupštinsku govornicu i kažete nešto, to jest tako, niste član nekog poslaničkog kluba. Ali pogledajte koji tu postoji apsurd. Vi kao samostalni, znači nezavisni narodni poslanik, koji nije u sistemu partijske oligarhije. Dakle, imate samo, znači samo tri narodna poslanika koja se prva prijave imaju po 5 minuta po sednici. Nemaju pravo da postavljaju ministrima pitanja, nemaju pravo na poslanički klub i nemaju pravo na grupe prijateljstva. Znači, međunarodnu saradnju. I sad, ajde da zamislimo ovu situaciju. Skupština postaje odjedan puta ne partijska, nego svi ljudi u trenutku se probudi, kažu mi sad više nećemo da pripadamo partijama, hoćemo da budemo samostalni poslanici. To znači da bi sednica Skupštine trajala najduže 15 minuta, da ne bi mogao da bude praktično izglasan jedan zakon, niti da bi bilo koji ministar ili premijer odgovarao na bilo koje pitanje poslanika. Iz te činjenice mi je jasno zapravo da je kompletan sistem napravljen da liči, a da ne bude. Da to kao liči je Narodnu skupštinu. Drugo, ja postavim još jedno pitanje. Što će nema 250 poslanika ako postoji, ne znam, 10 poslaničkih grupa koje odlučuju identično? Treba li da postoje lepo onda papirići sa koeficijentima, njih 10 sedi i glasa tako što podigne tablu sa koeficijentom. Šta će 250 ljudi? Čemu služi 250 poslanika? Pa 90% njih nikada nisu održali ni jednu konferenciju za novine, nikada nisu stali za skupštinsku govornicu, nego jedu one ćevape u skupštini i tipkaju tastaturu. Čemu to služi? To narod bre plaća. Znači, potpuno je besmisleno. Šta znači cenzus? Cenzus treba da bude jedan poslanik. Ja sad pričam i o nacionalnim manjinama. Otkud ideja? Da ako ste Srbin, vama treba 100.000 glasova, da bi se vaš glas čuo u Skupštini, a ako ste pripadnik nacionalne manjine, treba vam 16.000 glasova. Čekajte, a zbog čega? Pa čekajte, zar nismo ravnopravni po Bogu? Kaže, pozitivna diskriminacija. Kako je pozitivna diskriminacija? To bi trebalo bude suprotno. Tako je. Čak ne ni jednako, nego suprotno. Da si pripadnik nacionalne, daj ti nama, Burazeru, recimo, 50.000 glasova. A za ove... Ne, ali kažem, ali gledajte, ali zašto je to apsurdno? Ako se 16.000 ljudi pripadnika srpske nacije ne želi, recimo, da se kopa Rio Tinto, oni ne mogu da imaju, da se kopa litijum, oni ne mogu da imaju svog predstavnika u parlamentu, ali ako 16.000 pripadnika muslimanske veroispovesti ili bošnjačke nacije, zovite kako hoćete, hoće da gradi džamiju negde, oni mogu da imaju. To ima nekakvog smisla. Nema. U Srbiji, zemlji, znači, koja se zove Srbija, to ima nekakvog smisla. Ne kažem ja, mi treba da budemo potpuno ravnopravni. Dakle, zastupa interese, ali omogući svim kategorijama stanovništva da mogu da imaju svoje predstavnike. Znači, ja govorim, kažu riba smrdi od glave. Ako je skupština glava, dakle, mora se počne od skupštine. To je suština. Skupština je ta koja donosi zakone. Skupština je ta koja kontroliše rad ministara. Dakle, mora da se država vrati narodu. Odnosno, prvi korak u vraćanju države narodu je skupština, da narodna skupština postane narodna. Saša, kako gledate na činjenicu da je parlament 3 puta do sada odbijao da se usvoji rezolucija da je nad Srbijom izvršen genocid? I to u istorijskom i političkom periodu u kome zadnjih deceniju vlada i alfa i omega je gospodin Aca Srbin. 3 puta odbijen predlog da se donese rezolucija u našoj skupštini da je nad Srbijom počinjen genocid, koji jeste počinjen, i to debelo. Evo, baš nešto mišljamo. Vi ste poslali. Pa šta vam tu nijasno? Evo, ja sam podneo pre mesec dana svim poslanicima, konvertirano na ruke, da potpišu peticiju da se generalu Božidaru Deliću podigne spomenik na Klemegdanu. Ja ne znam, vi znate da recimo Moša Pijade, Ivo Lola Ribar, imaju ne samo spomenike na Klemegdanu, imaju grobnice. I onda kažem, pa majko mu, valjda je jedan general Delić, komandant bitke na Paštriku, zaslužio
zaslužan za ovaj narod, makar koliko ima ošapijade. Pa ajde bar da mu napravimo spomenik, ne treba grobnice. Nijedan poslanik Socijalističke partije Srbije ili Srpske napredne stranke nije podržao tu inicijativu. Nijedan. I onda o čemu mi dalje da pričamo? Dakle, imate sijaset, gledajte, naš neprijatelj je strani okupator koji hrani domaće poltrone. Ono što je jako važno je da taj koji sprovodi politiku našeg okupatora ima srpsko ime i prezime. Da ne bismo došli u situaciji da mi, ne daj Bože, zamrzimo nekog sa stranim imenom i prezimenom. Treba srpsko ime i prezime. Dakle, to je kao kad hoćete da čistite, da se bavite nekim prvim poslom. Da vi navučite jednu čistu rukavicu, s njom završite šta treba, počistite otpad, rukavicu skinete, navučite novu, ista ruka, druga rukavica. To vam je srpska politička scena. Ok. Saša, recite mi ovako. Ono što mi još sad zanima, ne znam da li će ovo gledalce me zanima, ali mene da. Kako recimo komuniciraju u Skupštini poslanici Srpske napredne stranke sa recimo, ne znam, ajde da uzmemo za primer, recimo ove poslanike liberaške opozicije, ovi Ćuta, ne znam, Marinikini, Đilasevi, tako dalje. Jel ima tu, ljudi nemaju predstavu kako tamo stvari, recimo, u holima funkcionišu, da oni vrlo komotno mogu da pljuju jedni i drugi, a da onda u holima skupštine, Bog zna kako sede, pričaju, idu na te ćevape koje ste pomenuli. Jel ima toga? Kažem, ima. Ali, evo ja, ali da kažem, ne vidim tu nikakav problem. Ja se bukvalno svakome u skupštini javim. I čistačici, i poslaniku, i Orliću. To smatram nekom pristojnošću. Sad, da li oni baš vode razgovore u kuloarima, da li vode u toj menzi skupštinskoj, ne vode. Mislim, pazite, ja sam par puta popio kafu s ljudima iz nekih drugih stranaka, recimo sa Ivanom Parlić iz Narodne stranke. Sarađivao sam ja s njima. Dakle, sa recimo ovom poslanicom Tatjanom Manojlović iz Demokratske stranke. Dakle, ok, radilo se o Rio Tintu i sad kao ljudi, ajde, idemo na sednicu ovog Skupštinskog odbora za ekologiju, ajmo da imamo staž kako ćemo da se borimo protiv toga. I naravno da smo sedeli i dogovarali se i razmenjivali informacije, dakle, se spreči Rio Tinto, da se spreči zagađenje Srbije. Dakle, da kažem, ne mislim da je to sporno što poslanici među sobom sarađuju. To je, ja mislim da treba da postoji dijalog. Evo, ja ću vam reći još nešto. Ja sam recimo kao poslanik, samostalni poslanik u klubu sa Kamberijem, recimo. Čovekom, poslanikom albanske nacionalne manjine iz Bujanovca. Ja sam s tim čovekom popio kafu, naravno, u okviru. Znači ja. Pa dobro, nije čudovište. Pazite, ne, slažem se, mi smo možda i politički ideološki protivnici, možda i neprijatelji, ali kako vam kažem, vi morate da znate još jednu stvar. Postoji neka, recimo, evo, pričamo o bitci na Paštriku, na primjer. Svi znaju da je to bitka u kojoj NATO pakt prvi put u istoriji poražen, yes. Da smo u toj bitci mi izgubili 26 ljudi, da je NATO pakt izgubio 1200, da nije prošao ni jedan santimetar, uspio dođu u našu teritoriju. Da. Ali znate što ljudi ne znaju? Kada je NATO pakt pogodio kolonu albanskih civila, u kojem je bilo 84 dece, ja mislim, general Delić je u toku napada, dakle, vazdušnog napada, naredio da se sva ta deca i civili zbrinu i da se odvedu u njegovu vojnu poljsku bolnicu, da im se pruži maksimalna nega. Nijedno dete, nijedan civil nije preminuo u toj bolnici. Ok, nekima su amputirani udovi zbog povredi i svega ostalog, ali znači, čekajte, mora da se zna, u ratu je civil civil, dete dete, vojnik vojnik. I znate kako prema kome postupate. Tako da, mislim da taj moment nije tako sporan. Mislim, razgovor ljudi, morate da razgovarati. General Delić je za mene zbog dve stvari legenda. Prvo je legenda zato što je bio kao general izvanredan general, a druga stvar je činjenica da je strahovito brzo shvatio svoju grešku i ispravio se ne na vreme, nego više nego pre na vreme, a to je kada je u jednom trenutku odlučio da napusti Srpsku radikalnu stranku, pridruži se Srpskoj naprednoj stranci i onda mislim da nije prošlo ni mesec dana, neka me ispravi neki gledalac ako grešim, da rekao ne, to nije to, brže, bolje napuštam. Vučić je to pokušao da prikrije, da stavi
pod tepih. Ja sam bio, oduševljen. Jer je Delić napustio i rekao, ljudi, ovo nema veze, to nije to. E sada vi kao nasljednik negde u nekom smislu njegovog lika i dela, barem u parlamentu Srbije, nije ni to verovatno slučajno. Saša, za kraj, šta imate da poručite Beograđanima pred ovu odsudnu bitku za Beograd 17. decembra? Ljudi, probudite se i počnite da uzimate stvari u svoje ruke, da ne bi morali da uzimamo motke. Dobro, recite mi, vi još ne, vi ste skupili dovoljno potpisa. Da, to uopšte nismo rekli. Izvinjam se, okej, moj propust. Vaša lista u ovom trenutku kada mi radimo intervju, ja se nadam da će ovo ići sutra ili preko sutra, je skupila sasvim dovoljno potpisa da vi budete kandidat. Vaše listi fali nešto još malo, ali što se kaže, vi ste tu kako treba, sve na vreme. Još uvijek ne znate kako šta, ali bit ćete, znači da se zna, opšte poznato, Aleksandar Jerković, je li tako? Tako je. Dakle, lista se zove Mi glas iz naroda, Branimir Nestorović za Republiku i Dobro. Mi glas iz naroda, povlaka Aleksandar Jerković za Beograd. Da, mi smo za Beograd još pre nekoliko dana skupili dovoljan broj potpisa, prvo kažem, nismo ni brojali, kad smo prebrojali za Beograd, ispostavilo se da imamo maltene 4000 potpisa, a potrebno je 3, znači negde smo za 1000 prebacili. A što se tiče Republike, tu je stvar malo komplikovanija, ali tu treba 10.000 potpisa i evo, nadam se da ćemo tokom današnjeg dana uspeti i taj prag da pređemo, dakle da uđemo u kvalifikacije i da krenemo sa kampanjom. Zašto je to jako važno? Zato što ćemo mi zapravo iz budžeta Srbije po zakonu dobiti neka sredstva za kampanju i onda ćemo moći da budemo mnogo vidljivi, što je u ovom trenutku važno. Mi zapravo u ovom trenutku vodimo gerilsku bitku. To su društvene mreže, to su lični kontakti, tako da, znači, sa onim što imate u novčaniku, trenutno finansiramo kompletnu priču. Saša, možete mi obećati jednu stvar? Da čujem prvo šta? Znam. Kada budete postali gradonačelnik Beograda, uveče 17. decembra, kod mene ste ekskluzivno gost. Pre RTS-a, pre Pinka, pre... Računajte da smo se dogovorili. Računajte. Ok, poštovani gledalci, bio to Aleksandar Jerković, potpuno novo lice, barem za mene, na srpskoj političkoj sceni. Kandidat za gradonačelnika na listi Mi glas iz naroda na izborima 17. decembra za Beograd. Mislim da je sasvim dovoljno ovo što sam već rekao, ne treba ništa više da vam pričam. Ukoliko želite da gledate ovakve i slične sagovornike kao što je danas bio gospodin Saša, zapratite naš kanal, lajkujte nas i do sledeće emisije. Čuvajte se, a vama Saša, puno hvala što ste izdvojili vreme da dođete i da budete gost u mojoj emisiji. Hvala vama na prilici da se čuje glas iz naroda. Ok, vidimo se.